Ćao YouTube, čao svima, dobrodošli u moj novi video, u pitanju je mukbang. Znači, danas sam snimala mukbang, ovo je najbolje što sam uspjela da namjestim da se vidi hrana, ja ništa nisam jela i pregladna sam, tako da... Kako bih voljela da mogu samo da jedem i da ne pričam, ali to nije poenta ovog videa, poenta je da se jede i da se priča. Kao što vidite po naslovu, danas ćemo pričati o mom ljubavnom životu. Znam da to dosta ljudi interesuje i generalno želim to da podelim sa vama. Zanimljivo, imam neke zanimljive stvari, da kažem, neke poučne stvari u kojima će se moći pronaći čak i osobe koje nisu trans, koje nemaju te neke trans ljubavne probleme itd. Mislim, ne ljubavne probleme, nego nemaju te neke izazove u životu kao mi, ali eto, svi ćete se pronaći i danas ćemo pričati o tome. Ha! Nešto da vam pokažem što sam naručila. Naručila sam pileće burgere koji izgledaju ovako i bukvalno su prelepi. Tako da, idemo jedan zakrzaj. Zakrzaj. Još je dobro. Mnogo dobro. Uglavnom, kao što sam rekla, danas ćemo pričati o tim nekim mojim ljubavnim stvarima i generalno o tajnim vezama. Ja sam uglavnom u životu bila u tajnim vezama i mislila sam da je to nešto što ja želim, da je to nešto što meni odgovara i da je to nešto što se meni sviđa. Jednostavno, kroz ceo ovaj moj životni put, ceo život sam živjela u Kraljevu i dalje živim u Kraljevu. I generalno ovdje mene svi znaju, znači od malena me znaju, pa me onda znaju iz mog pubertetskog doba, prosto ja sam uvijek bila društvena osoba, uvijek sam se družila s ljudima. I znači da u malim gradovima u suštini svi se znaju, tako da svi znaju moju životnu priču van YouTube-a, da ne pričam zbog YouTube-a, društvenih mreža itd. Tako da, uvijek sam na meti komentara, na meti pogleda itd. Ne nužno loših, ali jesam. I samim tim, kroz moj život, ovaj mali grad, ja sam uvijek bila u tajnim vezama. Šta znači tajna veza? To je kada ste s nekim i kao zaljubljeni ste, ta osoba je zaljubljena u vas, blablabla, sve sve, ali ta osoba vas krije. I onda uglavnom pored vas ima još nekog. Te veze uglavnom postanu toksične. I potpuno nisu zanimljive i totalno nisu inspirativne. Tako da, ono, ne znam. Ja sam u tim trenucima kad sam bila u tajnim vezama mislila da je to zaista želim, da je to nešto što meni prije, da je to nešto što meni odgovara. A u stvari sam tako samo dozvoljavala ljudima, tačnije mojim bivšim momcima, iliko se nije bilo mnogo, jer sam u životu nisam bila sve mnogo muškaraca, mogu da ih nabrojim na prsto jedne ruke, također mogu da nabrojim muškarce na prsto jedne ruke sa kojim sam se poljubila na večer, tako da uopšte nisam bila u životu sa mnogo muškaraca, ne zato što nisam mogla, nego zato što nisam htjela. Jednostavno, kad ste trans, ljudi žele da vas kriju, nebitno je kad niste trans, nemojte da pristajete na tajne veze, zato što je to čista glupost. Znači, svako ko će se neko zaljubiti u tom odnosu, svako ko će neko propatiti u tom odnosu, tako da veza ili odnos ne treba biti da patite, nego da budete srećni. Nego da budete srećni, da budete zadovoljni ili da vas to ispunjava, a ne da budete toksična, da vas to muči, da vam ne bude lepo, da vam ne bude prijatno, tako da nemojte to da radite sebi. Nemojte to da radite sebi, ja uopšte nisam za te veze, ja sam prvo mislila da jesam. I onda kada sam bila u par takvih veze, shvatila sam da to definitivno nije za mene. Isto tako, nikada nisam voljela javne veze, u smislu da ceo YouTube, ceo svijet, ceo Instagram zna sa kim sam ja i šta ja radim. Ali isto tako nisam za to da meni neko krije. Ne volim to više, neću ulaziti u takve odnose i takve veze. Vi stalno mene pitate da li imaš dečka, ili da li si zaljubljena, da li si u vezi itd. Ja nikada ne znam što da vam odgovorim, jer uvijek tu postoje muškarci. Postoje neki koji su bili dovoljno hrabri, koji su izlazili sa mnom, koji su izlazili na dejtove itd. To nije problem, ali problem je kada to krene da postane malo ozbiljnije. I kada krenete da stvarate osjećanje prema nekome, i onda te neko ili beži pa se vrati itd. što je baš onako bez veze. I svesna sam da će moj ljubavni život uvijek trpiti dok god živim ovdje. Jer je ovo mali grad, mala sredina, ljudi vole da komentarišu, ljudi vole da ogovaraju, ljudi vole da... Prosto takvi smo ljudi, jebi ga, tako je kako je. I samim tim, jednostavno ne želim da ulazim u veze. Ja sam single već, ima iskreno. Moja posljednja veza se završila u decembru. Posle toga sam uletala u jednu drugu vezu. To veza je trajala
jako kratko. Tako da se moja zadnja veza završila, možemo reći, oko februara. Da ja od februara bukvalno nisam bila ni sa kim. Posle te veze u decembru sam brzo uletala u tu vezu. Što je to bila osoba koja mi se dugo sviđala. I onako isti je problem bio, šta će ljudi reći, prosto da smo se sreli možda negde drugde, da smo negde daleko, možda bi sve bilo lepše, tako dalje, tako da, ono, jednostavno, ono, sam od tada odlučila da više u životu, nego da neću biti u tajnim vezama, da ne želim tajne veze, da to nije za mene, da se ja tu ne osjećam srećno, ne osjećam se lepo, i neću dozvoliti nikome da bude sa mnom, a da onda pored mene ima još nekoga za koga ja ne znam, zato što smo mi u tajnim vezama, tako da to je vrlo čest slučaj. I onda na kraju saznaš, onda se na kraju frapiraš, lažima itd. Obraš koliko dobro. Da ja nemam reči, inače imamo ovdje nešto. I onda na kraju vi saznate da ta vaša osoba sa nekim, iako ta vaša osoba govori da ste vi njemu jedina i tako dalje, što je jako glupo. Tako da, ja sam odlučila da više neću biti u tajnim vezama i da neću biti sa momcima iz Srbije, sa muškarcima iz Srbije. Inače, trenutno se čujem i dopisujem i pričam i tako dalje i družim sa osobom koja je iz Srbije, ali ne živi u Srbiji. Tako da, ja ne znam zašto ste svi usudili Zoranu Jovanović što je rekla da ne želi da bude, da je muškarac čim je iz Srbije da joj nije interesantan, prosto muškarci iz Srbije. Koji su odrasli ovdje, i koji žive ovdje, drugačiji su. Prosto imaju neka svoja uverenja, imaju neke svoje stavove, kreću se po tim nekim srpskim principima, nabrijam sada, i stvarno jeste drugačiji kada je muškarac odrastao preko, kada je video sve živo, kada je onako open-minded, širokih shvatanja, kada neće biti ljubomoran, zavidan, iskompleksiran, kada neće lečiti vaše frustracije na vama. Ne kažem da muškarcima koji su odavde, da su svi takvi, znači čisto se razumijem, niti kažem da su svi muškarci koji su iz Srbije žive preko takvi, da su kao cool i tako dalje, da je to preduslov za to. Nije, naravno, svi smo mi različiti i naravno da i ovdje postoji kvalitetnih osoba, kvalitetnih muškaraca, kvalitetnih momaka, ali prosto... Umaram i sveći. Ali prosto, ja sam svesna, ja sam uvijek bila realna, da ja neću moći da nađem svoju sreću u Srbiji, pogotovo u Kraljevu, u tom gdje ja pričam. Gdje mene moja sreća čeka negdje tamo daleko, gdje će ja biti Nikolina iz bloka, gdje će ja biti Nikolina sa zavezanom kosom, gdje mene ljudi neće poznavati toliko. Naravno da naših ljudi uvek svuda ima preko, ali naravno da sve tako lako brzo se sazna i tako da je, ali naravno da će mi biti lakše, naravno da ću se osjećati slobodnije i naravno da će mi biti bolje. Tako da, ja sam uvijek bila realna i nikad nisam živjela u nekoj iluziji. I odmah znala sam od početka da prosto da je jedina mogućnost za mene da se ja osjećam potpuno srećno, potpuno slobodno, da budem potpuno slobodan u nekom odnosu i da meni i mom partneru zaista bude lepo, da on nema te kočnice u pozonu, jao šta će ljudi reći, jao šta će ove reći, šta će one reći. Prosto, te tajne veze su mi učinile kao da se osjećam kao da sam ja loša. Kao da ja trebam biti nešto što treba da se krije, evo istina. A to je apsolutna glupost, zato što ja niti sam loša, niti zaslužujem takav tretman, niti trebam dozvoliti sebi više takve stvari, tako da. Ti odnosi su postavno na kraju jako toksični, na kraju izgubite na neki način veru u sebe, mislite da je s vama nešto nije u redu, mislite da ste vi loši, a u suštini niste, samo ste pristali na malo i nemojte da pristajete na malo. Ja više neću, sigurno, pristajati na malo, na te površne odnose. Također, ono što je jako važno, jeste ja ne želim da budem potrošena, a ne želim da se istrošim,
da se iskvarim, da stvorim neke frustracije prema muškarcima iz tih svojih tajnih veza, iz tih svojih nekih loših odnosa i da onda posle toga budem potrošena. Ja ne želim da imam u svojoj biografiji da sam promenila 200 muškaraca, da sam bila sa 50 muškaraca, da jednostavno ja bi se osjećala prljavo, ja bi se osjećala loše. Ja vrlo biram s kim ću biti, vrlo biram s kim ću se odpisivati. Ja, pogotovo vrlo biram s kim ću biti intimna. Čak se dešavalo da sam bila sa momcima i po 4-5 mjeseci, ne znam, i po 2 mjeseca, a da nismo imali nikakve seksualne odnose, nikakve intimne odnose, jer jednostavno zatvorena sam što se toga tiče, ne volim tako lako da se dajem, naravno da ne pomislite sad ovdje da sam ja neka devica Marija, da sam neka svetica, nisam, i ja volim da flertujem, ja volim da budem bezobrazna, ja volim da, ne znam, da neka tako, da, kako se kaže, da se zezam sa momcima, da kad vidim da se nekome dopadam, da to iskoristim i onda nekako da flertujem i tako dalje, da ne mislim ništa ozbiljno i da to ostane samo na flertu, iako to nije fair prema toj drugoj osobi, slažem se, ali jednostavno odmah dajem poređenje da nisam ni ja toliko divna i tako dalje, da ne pomislim sad da sam ja ovdje ono kao najpoštenija osoba na svijetu, nisam, daleko od toga, svi smo mi i grešni, svi smo mi i ovakvi i onakvi, ali jednostavno biram s kim ću biti i biram šta ću raditi i volim lep odnos. Ja ne mogu da budem u vezama, ja ne mogu da budem u kombinacijama, ja ne mogu da budem u šemama. Iako toga imam, znači ja ne preterujem, znači ja ne znam, ja mislim da bi imala 10 momaka sada da ja hoću da budem u šemama, u kombinacijama i tako dalje. Ja jednostavno nisam za to. Ja to ne volim, mene to ne ispunjava. Ja jednostavno, i ako bih pristala da budem s nekim u šemi kombinaciji, ajde, bavam primjer, iako nisam pristala, iako su mislite tajne veze bile neka vrsta šeme i kombinacije, da se ne lažemo. Iako sam je to gledala kao taj veza, iako je tajna glupost. Jednostavno, bukvalno, ne znam, ne volim, jednostavno ne sviđa mi se to, ne dopada mi se to i ne želim da radim sebi. Ne volim te šeme, ne volim te kombinacije, zato što ja čim pristanem da budem s nekim nešto. Evo, ja na primjer sad svidi mi se dečko, ja pristanem da budem u šemi s njim kombinaciji, ja bi se vezala za njega. Ja sam osoba koja se vezuje. Ja se vezujem za ljude, ja volim ljude. Kada mi neko daje pažnju, ne mislim mrvicu pažnje ovako, nego kada je neko fin prema tebi, kada vam je lepo, naravno da ćete stvoriti emocije, naravno da ćete se navići na tu osobu. I posle toga kada to pukne, zato što će pući, zato što je bila šema, kombinacija ili ti ta čuvena tajna veza, koja je to glupost, kakva to reč, tajna veza, Bože mi sačuvaj. Onda kada to pukne, vi ostanete povređeni, čak možda i ta druga strana, ali u suštini vi. Ne ostanete mnogo povređeni, ali ostanete povređeni. Tako da ja kako sam raskidala sa momcima, ja sam uvek, nisam mnogo patila. Naravno sam patila, naravno su mi nedostajali, patila u fazonu, da bi bilo teško nekad, da su mi nedostajali to da, sada sam patila, da sam umirala u sebi, nisam, nikada, sad ću da vam objasnim zašto. Zato što, kad god sam ušla u neki odnos, ja sam tačno znala kako će to da se završi i tačno sam imala osjećaj, ja imam jako izraženu intuiciju, sve provalim, sve saznam na kraju, tako da i puštala sam ih. Jednostavno, ostajala sam u tim odnosima prvo, ajde kao da ne budem sama, ajde da dam šansu, misliš da ćeš moći, da će ipak od toga nešto biti i tako dalje, tako zavaravaš sebe sve, i tako to je neki začarani krug gdje na kraju samo shvatiš to apsolutna glupost i jednostavno sam se uvijek pripremala za to i nikada nisam nešto mnogo patila zato što sam znala kako će to da se završi. Znala sam, ne od početka samog, ali od neke sredine uvijek znaš, upoznaš osobu, shvatiš ko je kakav, nekako vidim, nekako uvijek sam vidjela i po nekim gestovima, po nekim postupcima i znala sam na čemu sam, ali eto, ostala sam u tim odnosima, prosto kao ajde da ostanem, što da ne, imam nekog kada mi je to, imam nekog da se smijem, imam nekog da se zezam, ali na kraju sve to pukne i ispadne jako glupo, tako da nemojte da sebi da radite. I kao što sam rekla, sad imam jednog momka s kojima se čujem, koji živi preko, ali inače Srbin, tako da ovdje dolazi često, jako često. Tako da, plus, nema veze sa Kraljevom, nema veze sa ovom ovdje okolinom, nego je potpuno neka druga priča. Potpuno je neki drugi vibe, bukvalno, ono, ja sam jasno i glasno stavila do znanja sve šta ja želim, kako ja smatram da to treba da ide, ukoliko njemu to smeta, smeta, ukoliko mu ne smeta, doviđenja, on je rekao da mu ništa ne smeta, tako da me potpuno razume i potpuno sve ide u smeru u kojem bih ja želila da ide, da to bude potpuno prirodno, potpuno normalno, potpuno spontano, znači, ne želim da srljam u odnose i jednostavno ne želim sebe da potrošim. Ne želim da posle budem iskompleksirana, da budem isfrustrirana, nekako da stvorim taj neki vibe prema muškarcima, odvratan i tako dalje, jednostavno želim da budem, ja želim da budem poštovana, želim da budem voljena i želim da budem tretirana onako kako ja zaslužujem, tako da, žao mi je.
Ako ne može neko da se nosi sa tim ko sam ja, šta sam, šta moj život nosi, apsolutno nema potrebu da mi se javlja i apsolutno nema potrebu da traži mene bilo šta tajno, kao što većina traži. Evo, ovo da vam ispričam. Pre možda 10 dana, od moje drugarice, jako dobre, znači ona ako bude gledala, njoj se mi poslala pogled, a gleda se, jedan jako blizak rođak, i meni je slao poruke godinu dana. Znači godinu dana on meni šalje poruke, dopisao sam sa sobom na Instagramu demo. Bukvalno, stoji poziv i odgovaranje na priče, tako dalje. Moljenja, molim te javi se, tako dalje. Da bi on njoj, kada je vidio da se mi družimo, rekao šta ćeš ti sa Nikolinom, kako se ti družiš s njom, šta ćeš ti sa njom i tako dalje. I onda kada je ona meni to rekla, ja sam joj uzela, pokazala poruke i ona se frapirala, ona se šlogirala. Tako da, eto, to vam samo govori koliko su ljudi foliranti, koliko se ljudi foliraju. On mene bukvalno moli da mu se javim. I čak mi je tih dana baš i pisao poruke kada je to njoj rekao. Baš mi je naglasio porukama kao nemoj da pričaš za ovo. Znači, bukvalno se teško da pisa samo sa sobom. Ajde, mi imamo konverzaciju, pa ajde. Nego on napiše samo nemoj da pričaš kao to i to i za ovo. Njegovoj. Da, neću sada da ne bi provalili ljudi o čemu se radi. Znači, bukvalno ono kao nemoj da je pričaš itd. itd. A vama priča njoj kao šta ćeš ti sa njom. Tako da, to vam je bukvalno dokaz kako to funkcioniše u Srbiji i kako ti momci kad su u društvu sigurno kažu šta ćeš ti sa njom, ovo, ono, da vide komentare ljudi, da vide šta će ljudi reći, a u suštini, u pozadini mi šalju poruke ili flertuju sa mnom, ili mi gurnu, ili biti imaju nešto sa mnom, tako da ono, stvarno ne znam, ne kažem da su to svi, ali to vam samo govori koliko su ljudi, koliko je ovdje to drugačije i koliko su ljudi tamo onako licemrni. Ja sam na to navikla, meni je to apsolutno normalno. Čekaj, tako bi da moj bivši momak upustio neki moj spot, pošto sam ja bila u spotu za pesmu Gazela, sigurno se sećate toga. On je tako bio pustio svom društvu gdje je tu bilo možda 20 ljudi, taj spot da čuje komentare ljudi i pravio se kao da mene ne poznaje, da on nikada nije čuo za mene, kao da me samo zna iz priče i tako dalje. Tako da kad čujete to, a ljudi bukvalno kao da se plaše, ja ne znam šta je to, kao da se plaše, nije da imam problem sa tim, ja to razumem. Ovo je malo mesto, ja sam previše drugačija za malo mesto, ja sam previše čudna, nekako previše sam neki drugi svet. Tako da to je sasvim normalno. I ja, svakako, ja odlazim odavde. Svakako ne želim da živim ovde. Zato što sam javna ličnost ovde i znam da će mi život biti negde mnogo bolji. Uvijek ću dolaziti ovde, mislim na Srbiju, mislim na Kraljevo, ovde je meni majka, ovde mi živi sestra. Uvijek ću dolaziti ovde, uvijek ću voliti da dođem, ali da živim ne. Jednostavno, zato što sam javna ličnost, mi kad kažem javna ličnost, mislim prosto veliki doseg ljudi zna za mene preko mojih emisija, preko mojih intervjua, preko YouTube-a, prosto znaju za mene, čuli su za mene zato što sam drugačija. Kad se drugačije taj glas šire čuje, prosto ljudi znaju za mene. Iako je meni nekada bilo fascinantno koliki je to broj, koliko ljudi znaju za mene, meni je to bilo šokantno, zato što gdje god da odem, koja god situacija da mi se desi, bukvalno uvijek mora neko da me poznaje, da li nečija sestra, da li nečiji brat, da li ta konkretna osoba itd. Tako da, svjesna sam da će mi život biti mnogo bolji, mnogo ispunjeniji, mnogo lepši negdje preko. Ne kažem se uopšte što sam javna ličnost, moram da nazovem tako zato što ne znam kako, javna osoba, osoba u javnosti, ajde da ne bude javna ličnost. Ne kažem se uopšte, zato što prvo ja ovo volim, ja sam želela svim srcem. Da podelim svoju priču sa ljudima, da pokušam da otvorim vrata ka prihvatanju drugačijih osoba i uspjela sam. Nekako, posle mene, došla sam u pravo vrijeme, posle mene se pojavilo dosta drugih gej i trans osoba, nikad nismo imali na javnoj sceni influencerskoj, TikToka, YouTube, tako dalje, više gejeva i transseksualaca koji se pojavljaju, transrodnih osoba, što je sjajno, što je super, napokon. Tako da sam se pojavila u pravo vrijeme, kada je trebalo. I onda samim tim su ostali ljudi dolazili, prosto sve je tako kalkulisalo i nikada se više nije pričalo o tome i nikada to nije bilo normalnije kao danas u Srbiji. Što je super, što je strava i ne kajem se zato što je meni ovaj YouTube donao dosta toga.
em što mi je donio da radim nešto što volim, em što mi je donio da se lepo osjećam, em što mi je donio sigurnost i finansijsku nezavisnost, sve što imam. Bukvalno sve što vidite na meni, od šminke, miđuša, nakita, garderobe, ne znam, grudi, svega, svega što sam postigla u životu sam postigla isključivo sama, isključivo svojim radom, isključivo svojim trudom, isključivo sam platila svojim dinarom. Tako da sve što imam, imam zahvaljujući sebi. Naravno mi je majka pomagala u nekim stvarima, ali sve što imam sam priuštila sama sebi. Išla sam preko, zarađivala sam od YouTube-a, zarađivala sam od sponzorstva, od nekih saradnji, dobijala sam stvari, imala sam uspešne saradnje, ne znam, sve što imam imam zahvaljujući sebi i preponosna sam na sebe i prezahvalna sam vama prvenstveno zato što ste mi, da nije bilo vas, od toga ništa ne bi bilo. I ne znam ni da zamislim kako bi se moj život odvijao da nisam počela da snimam za YouTube, ne bih imala da radim ono što volim, ko zna gde bih bila, bez promijenjenih dokumenta na početku. Bukvalno mislim da bi mi bilo mnogo teže. Tako da se uopšte ne kajem što snimam za YouTube i uopšte mi nije žao što na neki način moj ljubavni život trpi zbog toga, jer nije taj ljubavni život sve u životu. Bitan je život, bitno je da se vi osjećate lepo, da vi imate nešto o čemu se nadate. Jednostavno, taj ljubavni život će doći pa će doći. Ja crpim ljubav iz drugih stvari. Imam ljubav prema ovome, ljubav prema hrani, ja obožavam da jedem, ne znam. Možete naći toliko, nekako, ne znam, ne plašim se da budem sama. Nikad se nisam plašila da budem sama i najlepše mi je kad sam sama. Ja uživam, izlazim, skitam, družim se, provodim se, zezam se, ne znam, mogu da budem u društvu sa više muškaraca, kad kažem na nekim privatnim žurkama, proslavama, zezam se i tako dalje. A kada ste u vezi, ne možete baš to tako. Jednostavno, prvo vi ne želite, onda postanete zavisni od te osobe, želite samo da budete s tom osobom, ne izlazi vam se, pa onda ta osoba bude ljubomorna, pa malo brani s kim idete i tako dalje. Tako da jednostavno, veze su, ne, ja volim kad sam sama, stvarno. I nemam problem sa tim. I ne kajem se. Nijedna trenutka se nisam pokajala. Što sam na društvenim mrežama, što snimam, upoznala sam divne ljude, upoznala sam divne saradnike, imam divne poslovne saradnike, upoznala sam divne ljude preko ovog TikToka, YouTube-a i svih tih društvenih mreža. Prosto ne mogu da zamislim sebe u nečemu drugom i uživam u tome i volim to, ali ne vidim sebe da živim u Srbiji. Volila bih da živim u inostranstvu, a da ovde dolazim jako često, da budem prisutna, da budem aktivna na društvenim mrežama, a da moj život, privatni život, bude negde daleko. I znam da će moj privatni život tada biti mnogo bolji, mnogo ispunjeniji i da ću biti srećna i da ću biti zadovoljna i tim ljubavnim životom, jer tam, to je tamo sve potpuno drugačije. Tako da, nemojte da budete u tajnim vezama po meni, nemojte to sebi da radite, uvijek samo me pitate na Instagramu, ne znam, nekad postavim ona pitanja, ja, što da radim, on želi kombinaciju, ja želim vezu, on ne želi vezu, nije spreman i tako dalje. Nemojte to sebi da radite, vi ćete izaći povređeni. Muškarci se ne vezuju tek tako za devojke koliko se mi vezujemo, mi se vezujemo brže i češće nego oni. Ne kažem da iz kombinacija veza, tih tajnih veza ne može da izađe jedna jako velika ljubav i da sve to bude super, može, ali to je retkost. Po meni, nemojte to da radite sebi, slušajte sebe, slušajte svoje srce, mi u suštini uvek znamo odgovor. Ja za svakog momka, za svaku osobu, prijatelja, šta god sam, uvek imala intuiciju i znala šta mogu da očekujem, šta ne, i nikad nisam pogrešila. To što nisam želela sebi da priznam, to je već druga stvar. I što sam to prećutkivala, to je već druga stvar. Ovo je predobro. Ovo je top. Tako da. Suština ovog videa je, cenite sebe koliko god da ste drugačiji, cenite sebe koliko god imate nesigurnosti, cenite sebe, poštujte sebe, nemojte da ulazite u odnose koji vam ne prijaju, samo da ne biste bili sami, samo eto kao da biste bili u nekom odnosu. Nemojte to da radite sebi, nemojte da se potrošite u životu, nemojte da se potrošite u tim odnosima, da posle budete potrošeni, kad kažem potrošeno, mislim na emotivno, duhovno i tako dalje, da posle tako potrošeni možda i nađete neku osobu pravu, onda da ne verujete, da budete toksični, da onda mislite da vas svako laže i tako dalje, na to mislim potrošene. Čuvajte se, čuvajte svoje srce, čuvajte svoje emocije, nemojte da ih dajete svakome, imajte standard i nemojte ispod tog standarda i to je to. To je to što sam imala da kažem i to je poenta ovog videa. Budite pozitivni, sve će da se reši, sve će biti kako treba.
veliki za sebe i bolje za dupe za sve. E, tako. Tako da, stvarno sam želela ovo da podelim s vama. Želela sam da ovaj video bude baš spontan, onako da pričam kako mi dođe. Rekla sam sve što sam imala da vam kažem. U suštini. Kako to ide. Tako da, baš mi zanima što će biti s ovim dečkom sada. Zato jako mi je sladak. I ceo taj naš odnos, ceo to naše dopisivanje mi je jako slatko i zanimljivo. Tako da, vidjet ćemo što će to biti. Iskreno, jesam se zagrala, u smislu zagrala sam se da mi je simpatičan. Tako da, vidjet ćemo. Uskoro trebamo ići na prvi dejt. A gdje me vodi na prvi dejt, ne mogu da vam kažem. Ali me vodi na jedno jako lepo mjesto. Baš lepo mjesto. I onda kad mi je samo to predložio, mene on kupio, zato što mi je to tako bilo simpatično i slatko. I romantično da on želi mene da odvede. To mi je baš onako bilo, to mi je baš bilo za prvi dejt, kao i s filmova. Nekih, onako, tako da, ne znam, vidjet ćemo što će biti. Javit ću vam svakako nekom Q&A videu ili videu, ili videu sa vašim pitanjima, sigurno ćete pitati pa ćete znati. Tako da, dragi moji, dragi moja, to je bilo to za ovaj video. Gdje smo prešli 26. minut, što je dosta. Ja se zaista nadam da ste ovo želeli da čujete. Ja se nadam da se nekom bi pomoglo, da se neko pronašao. Pišite u komentarima šta vi mislite o tajnim vezama, o kombinacijama, šta vi mislite generalno o ovoj mojej situaciji ljubavnog života. Da li mislite da sam u pravu? Zaista se nadam da ste uživali, ja svakako jesam. Ja odoh ovo da pojedem kao neka svinja, znate ono, pošto sam ovdje bila fina, zato što je pred kamerama. Tako da. Tako ono ga kažem, ostanite mi hrabri, ostanite mi pozitivni, verujte u svoje snove, da što su mogući, ja vas ljubim puno, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!